Kovačević sada greši, Miloš Luković. Miloš Luković, namješta se Luković, prelepo prečka. Kakva prilika da IMT dođe do izjednačenja, sve je dobro uradio mladi Miloš Luković, ali je prečka sprečila da dođe do 2-2 IMT. Sada Partizan može do plus 2, Severina. Kastiljo šutira, bio je blok Lambulića, traže penal, fudbaleri Partizana neće ga dobiti. Ide da gleda Andrija Stojanović. Gledamo Severina, povratna ka Kastilju, odručeno od strane Zarije Lambulića, lopta ga pogađa u ruku koja je bila iza tela, ali je bila odručena i čini se da je ta lopta išla u gol. Obratite pažnju, je sada, ovo je baš, ne znam šta da vam kažem. Ne znam šta da vam kažem. U ovoj situaciji lopta uz telo. Petar Begović. Po meni, pre nije penal nego što je penal, ali možda grešim. Stojanović pokazuje na belu tačku. Za Hid gađa, Gordić brani, gde će lopta u gol? Gol za Hida, 67. minut, Partizan ponovo ima plus 2. Završila u drugom uglu njegovog gola. Partizan vodi 3-1. Zahid, gol broj 7 ove sezone, izjednačio se sa Natkom.